mnogo je onih koji su sreću potražili van granica Srbije. Kada se ima oko otprilike 30.000 Srba. Trenutno živim ovde u Minhenu, to jest u okolini Minhena. Rođen sam u jednoj bivšoj državi koja više ne postoji. Aleksandar Učur. Detinjstvo je proveo u Kanadi, školovanje nastavio u Nemačkoj i davno još shvatio šta znači izboriti se za sopstveno mesto među strancima, ali spoznao je i koliko oni pomažu i izabrao humanitarni put. Naučio sam stvarno jednu stvar što se tiče pomoć. Da su stvarno svi jedni drugome trebamo, znači, zavisni smo od pomoći. Znači, evo sad smo krenuli na put do Srpske pravoslavne crkve, ovdje u Minhenu, ima i dve, idemo sad ove do jedne. Imamo u podrumu dosta pomoći koja je još spremna i koja se čeka da se pošalje dolje. Aleksandar je humanitarac organizacije 28. jun. Ne samo da pomaže kolegama širom sveta i zna da obraduje druge, već vodi računa i o poslovima organizacije u celoj Nemačkoj. Vrlo sam oduševljen organizacijom humanitarne pomoći gde se i malo i veliko diglo i mladi ljudi koji su se organizovali i ostajali su do jedan, dva noću pored svojih obaveza da steknu i što više spakuju humanitarne pomoći. U domu crkve nalazi se dosta toga što su omladinci skupili. Aleksandar traži način kako sve to da prosledi onima kojima je pomoć najpotrebnija. Kako bi izgledalo sad za nas, znači mi hoćemo da tu da pomognemo i da pošaljamo dolje ugroženima. Mi smo obezbedili već dozvolu što se tiče Crvenog krsta, sad treba nam samo znači, da organizujemo se logistički kako da pošaljamo. Ovdje se nalaze pomagala za bolesne, dušeci za one koji su izgubili svaki krevet i svaku posteljinu. Nalazi se hrana za decu. Odlično, što se tiče samog prevoza, treba da se obezbedi prevoz i što se tiče za nas, zbog carine i zbog organizacije dole, treba bi naravno da vidimo spisak stvari koji treba da se šalje. I naravno sa naše strane će biti obezbeđeno, znači dole da će neko to da primi, da to overi, da to naravno sve bude dokumentirano i da stigne u prave ruke. Kako god izgledao, ovaj posao nije lak. Zato je važno da organizacija bude brojnija i da ima način da pomogne. Aleksandar u svemu tome nije sam. Sljedeću sedmicu treba stigne 50 tona iz Vancouvera, ide brodom. Ja sam odlučila pre godinu dana da se priključim ovoj organizaciji zato što iskreno smatram da je ovo super prilika da se ujedinimo mi Srbi u dijaspori. Meni srce zaigra kad vidim kad se mi svi zajedno skupimo i jednim drugima pomažemo. Potrebno je kao prvo dobra volja, kao drugo motivacija i naravno želja pomoći svom narodu. Jeste teško da ubediš stranca jer on naravno prvo ne zna o čemu se radi i kad čuje Srbiju, to je za njega prvo odmah skeptika neka jer ne zna tačno ni ko si, šta si i uopšte ga i ne zanima baš Srbija, iskreno se vidi i možda će to čak i reći. Ali naravno pokušavamo da budemo iskreni, da pokažemo šta smo do sad radili i tako da ih pridobijemo. Zato su oni humanitarci non stop,
bez određenog radnog vremena i granica u bukvalnom smislu i s osnovnim ciljem da pruže koliko god mogu.